sama je sebe dovela u tu situaciju. Aleksandar Nikolić više nije mogla da se suzdrži, te se danas poljubila sa Filipom Carem. Zadrugari su ju osudili jer je to priredila Dejanu Dragojević i ona se slomila i završila suzama. Hoću da idem kući, rekla Aleks. Sama se sebe dovela u tu situaciju, nema sada plakanja. Neka plače sada je došla sebi. Sama si kriva, JG, dodaje Miki. Ja ne mogu ovo, nisam normalna, Miki, govorila je Aleks kroz suze.